Godina prođe za tren kao tren, drago mi je da vas vidim sve opet ovako na okupu, jer svako od vas je obeležio ovu godinu kroz neki vid saradnje kako sa mnom, tako i sa okupom. Naravno, u sve to stoji bezrezervna podrška stručne službe Pirotskog okruga kao i Republičke inspekcijske službe koje predstavljaju deo našeg tima. Želim da se u ovom trenutku posebno zahvalim predstavnicima medija na nepristrasnom i profesionalnom izveštavanju svega onoga što se dešavalo u okrugu i što je bilo vezano za okrug. Koristim priliku i da vam čestitam predstojeće praznike, Novu godinu i Božić, vama i vašim porodicama ličnu i profesionalnu sreću i uspeh i da imate što više osmeha koji će vas činiti srećnim. Živela!